Pa Uskrs kao jedan od divnih porodičnih praznika, zna se da je negde tradicija farbanja jaja, uz to idu i razne dekoracije koje čine svaku trpezu šarenijom i živopisnijom. Svake godine se trudimo da napravimo te radionice za decu, da im pokažemo kako mogu da pomognu svojim roditeljima, a i da nauče iste kako te uskršnje trpezne treba da izgledaju, mislim ili mogu da izgledaju. To su materijali koji mogu da se nađu u kući, znači nije potrebno puno da se ulaže, potrebno samo malo mašte, volje i par spretnih prstića i sve može da izgleda mnogo lepše. Mi radimo trenutno sa različitim materijalima i sa tehnikama poput dekupaža za lepljenje tih salveta, salvete te tehnike na jajima, iscrtavanje isto jaja sa kontur pastama, takođe i farbanje tih uskršnjih motiva koji su izliveni u gipsu. Deca su u mogućnosti da ih ofarbaju na različite načine, da ih ukrase i iste te i da nose kući i da mogu da ukrase svoj dom sa njima.